Dobar dan, moje ime je Adna Ganibegović, a ovo je Vjesnik. U Bosnu i Hercegovinu je do sada stiglo 2,2 miliona vakcina protiv koronavirusa. Pretpostavka je da se oko 70.000 građana vakcinisalo u susjednoj Srbiji. Vlasti sada sa sigurnošću izlaze za govornice jer vakcina za masovnu imunizaciju ima, ali masovne imunizacije i odziva građana na istu nema. Kako je krenulo, uskoro će i Bosna i Hercegovina zvati strance da se kod nas vakcinišu. Je li u pitanju nedovoljna promocija imunizacije, nedostatak najpoželjnije Pfizer vakcine ili nešto treće, u prilogu donosi Amila Idrizbegović. U kantonu Sarajevo od 31. jula traje dan otvorenih vrata te omogućen pristup vakcinaciji svim građanima ovog kantona iznad 18 godina, bez prethodnih najava. Nadležni ističu da će ovakva organizacija vakcinacije trajati sve dok se ne potroše raspoložive vakcine AstraZeneca. Međutim, pitanje je hoće li se potrošiti jer građani ne žele da se vakcinišu. Iako su se svi žalili zbog nestašice vakcina, sada kada ih ima, Sarajevska dvorana Zetra ovih dana gotovo je prazna. Ministar zdravstva kantona Sarajevo Haris Vranić ističe da se građani ponašaju neodgovorno prema sebi i drugima, te da narodu niko ne može ugoditi. Dok nije bilo vakcina, napadali su, a sada kada ima neće da se vakcinišu, nije se rodio ko je narodu ugodio. Mislim da bi sve firme, svi pravni subjekti trebali organizovano poslati svoje uposlenike na vakcinaciju. Ne vidim druge mogućnosti jer apeli očito ne pomažu. U Bosnu i Hercegovinu do sad je došlo 2.214.610 vakcina protiv koronavirusa. Jučer je pristiglo 500.000 vakcina proizvođača Sinopharm, a u narednim danima se očekuje i donacija Austrije od 500.000 vakcina AstraZeneca, dok bi uskoro trebalo stići i 500.000 Pfizerovih vakcina iz SAD-a. Face televizija na društvenim mrežama radila je anketu putem koje je vršila ispitivanje građana da li žele primiti Sinopharm vakcinu. 68% građana glasalo je da ne želi primiti Sinopharm, dok je 32% pak bilo za. S obzirom na to da postoje razne špekulacije i nedoumice, a jedna od njih je i da li vakcine utječu na plodnost, Zavod za javno zdravstvo kantona Sarajevo na svom YouTube profilu postavlja video zapise doktora koji odgovaraju na pitanja sigurnosti vakcina. Zbog čega građani imaju strah od pojedinih vakcina, za sada ostaje nedoumica. Sudeći po svemu, građani najviše imaju povjerenje u vakcinu kompanije Pfizer. Preostaje da vidimo kakav će odziv biti kada bude vršena imunizacija ovom vakcinom.